problem sela Rasnice znamo, ne možemo da stignemo, nemamo čarobni štapić za sve odjednom. Ako ljudi budu strpljivi, doći ćemo i do tog rešenja. Mi smo raspisali konkurs za javno-privatno partnerstvo putem koncesije za javni prevoz. Taj konkurs je završen, koliko znam, komisija je primila jednu ponudu, razmatra da li je ta ispravna ponuda, a ako je ponuda ispravna, vjerojatno ćemo zaključiti ugovor sa njima, a oni su obavezi da poštuju ugovor, a to znači da i do tog sela stignu autobusom.